Hit Radio, Hit FM. Ma ti si tako poseban, ne odolji sladak sa svim. Najmlađi novinar u Srbiji, Maksim. Hit Radio, Hit FM, najveći hitovi za celu Srbiju. Ćao svima, moja današnja gošća je Severina. Volim te, znaš koliko, volim te, došla sam ti odmah u emisiju. O, pa hvala. Ja imam Instagram, ja sam došla u tvoju emisiju samo zbog toga da se ja slikam i da to okačim. Čemu svi ti komplimenti? Ja se volim družiti sa talentiranijima i pametnijima od sebe. Evo, pocrveneo sam. Nego, zvao sam te da ti čestitam prvu godišnjicu tvoje veze sa Igorom. Evo, već 2,5 godine. Pa ne, vi ste zajedno godinu dana. Prva godišnjica. Znači, nisam zaljubljena, ali mi triba mi to. Još žderem ljubav ovih dana. Ju, pa što si sa njim, ako nisi zaljubljena? Djeca su danas jako pametni. Jako kapiraju dobro stvari i to mi se nekako jako sviđa. Aha, znači poslušan je. Nego, kažu da je tvoj muž Igor mnogo mlađi od tebe. Kako mu je sad? Super je prihvatio i vrtić, bilo je jako teško prvih 10-15 dana. Pa dobro, ja ti želim svu sreću. Ako mu bude trebala pomoć oko domaćeg iz matematike, ja sam tu. Ćao svima! Ti si tako poseban, ne odolji sladak sa svim. Najmlađi novinar u Srbiji, Maksim. Hit Radio, Hit FM, najveći hitovi za celu Srbiju.